predstava da sve pomoze koje je opet ključi prepuka kad je bilo botanički vašte, da li će živjeti tokom leta? Tokom leta neće živjeti, ali ovaj, to je bila otvorena generalna proba, nešto vrlo specifično na Belepu i prošlo je zaista neka magija se dogodila, ono što se u pozorištu desi ili ne desi, je nama se desilo. Tako da od septembra, oktobra, dečje povrede, u zagradi, šta bi bilo ili sećanje, Vuk Ostić i ja, bit ću to u Narodnom pozorištu na sceni Raša Popović. Divno. Hajde sada, kako se osjećate i šta očekujete večeras od Banja Luka festa? Pa ja sam vam ovde, kao što znate, domaća. Sad sam prvi put od kad je Banja Luka Fest krenuo u svoj život. Prvi put stižem evo tek sada, zato što sam snimala i radila, ali sam sve vreme putem Instagrama bila sa svima vama i delila radost i sreću što se sve dešavalo. Žao mi je što nisam Jasmin opet slušala kao u Beogradu, Nemanju Radulovića. Program fantastičan kao i uvek, grad, u sred leta se dešava kao u bilo kojoj svetskoj metropoli nešto čarobno. Tako da mislim da zaista svi mi treba da budemo ponosni što na ovaj festival, što na zaista grad Banja Luka, kako ipak čuva nešto. A kada je crveni tepih u pitanju, jel volite da posećujete tako te glamorozne događaje? Ali ja ne znam odgovor na to pitanje, da i ne. To je sastavni deo mog posla i nekako ja to htela ne htela, ušto ne dovodim u pitanje. Nisam od onih koji sad smatraju da je ovo nešto, nekako smatram da sam za svojim radom možda zaslužila da se prošetam, ali bitnije mi je kakvu ću ulogu da napravim, nego recimo šta ću da obučem, ili da li ću imati trepavice, da li mi je šminkala, šminker, ili sam se sama kao sad našminkala. Nemam tu vrstu, mislim da nismo mi još na tome, gdje kod nas to još uvek. Moram da dobacim kad proživiš Veneciju, šta posle? To je već crveni tepih. To je već, hvala ti, to je već crveni tepih, to je Venecija i to je jedan, kad vi dođete sa takvim filmom, sa takvom ekipom, kao što je Emir Kusturica i cijela njegova ekipa plus Monika Bellucci, onda je to wow. Ali nekako crveni tepih je nešto simbolično za, kako da kažem, za uvod u nešto što će se desiti na sceni. I to je, tako ga ja doživljavam, ne doživljavam kao lični moj uspeh što sam se prošla. Večera slušamo Ninu Badrić i Petra Gaša. Koja je tvoja omiljena njihova pesma? Utorak recimo, ali kada je Nina u pitanju, mi smo i prijateljice, pre svega, ja ne znam pesmu koja mi nije omiljena i koju ne znam i koju ne pevam, bar jednom nedeljno je njen repertoar, sve što je ikada otpevala, ali možda ono što negde potajno priželjkujem da večera se otpeva je recimo nešto što ona prepeva od Parnog Valjka ili Olivera. Vaša energija je sumčivana, tako mi je prelepa vas te kad ste stavljeni. Kako je snaga te sestrinske ljubavi? Pa, mislim da svako ko ima zdravu porodicu, nekako, ja ne znam to kažem da objasnim, to je prosto ljubav i vaspitanje koje su nama roditelji usadili, da budemo tu jedno za drugo, da se nekako podržavamo. Bude i mesec dana da se ne vidimo, a živimo u Beogradu i onda samo odjednom, evo nas događaja zajedno. I za još jednu zidanju sam se žena na kulturu, kako do čega nikad? Da će biti vrlo turbulentna. Malo su navukli pisci ovog puta tu seriju na možda thriller, onako bit će vrlo, vrlo uzbudljivo, čak i mi dok čitamo, ma jel moguće, tako da bit će dobro.